Ljudi moji, dobrodošli u 3, 2, 1 izazov, gdje Nole i ja. Gdje ćeš ti, druže, nemo ti sad u ekipu, nemo, beži tamo, dečko. Vas dvojici igrate zajedno. Šta ćeš ti u pobjedničkoj ekipi? Gdje ćeš ti ovdje među nas? Jer se zoveš Nikola. Nismo još krenuli, čekaj da se predstavimo ljudima. Ja sam Đota. Ja sam Super Nole. Momčilo. Otac. Ne moš kaži otac, brat. Stvarno je zabranjeno, brat. Čača. Čale. Tu je deo Glory Days ekipe, Stepe nema i takmiči se protiv Noleta i mene u 3, 2, 1 izazovu, ali ne baca golman tu loptu već njegov par i lopta ne smije da padne na zemlju. Znači kad imaš 3 dodira moraš u vazduhu da kontrolišeš pre nego što padne. Iz prve? Iz prve. Sad nije 3, 2, 1 nego 1, 2, 3. Moco, balone. Znači iz prve ne smije da padne, brat. Dobro. Mislim, ovo uopšte nije toliko lako. Nije uopšte, nije. Bukvalno moraju baloni da se šalju. Da namontiram balon koji leti ovdje. Ova je bila dobra. Ove su dobre koje su niže da ti trčiš. Nezgodan si na levu, znaš kako mi je? Malo samo još levo. O prvoj rundi sam. Druga je već. Opa! Bravo! Nice! Evo ovako treba. Jo, ne vrti, slučajno je poklopio, brate. Je da, slučajno. Ajde, nemoj se buniš. Ajde opet, da vidim, ajde sad, ajde! Stojić! Ajmo, čekaj, stani. Molim te, ponovi ono opet da nije... Ajde, ponovi. Ponovit će bre ponovo, naravno da će da ponovi, 2 gola ima mali. Nole, ja dam 1, ti daš 1, Moca ne da ni 1. I onako sabiramo golove, brate, u rundama. Na penal stani. Imam tremu, Nole. Ne meni. Pa, brati, dupli pas! Šta je falilo ovoj lopti? Odlično. Iskreno, dobre su baš. Nego sam ja loš. Tako je! Boko bre! Bravo! Jao što mi je drago. Stigu si! Bravo! Nemoj trema da te udara. Loša, ništa, tako je, vidio sam odmah da je ništa, boli. Dobro, 1 od 4 bila loša. Čale, lepe, boce, znaš sve. Pokuša, bude. Kako bude? Ajmo, momci, u prvoj rundi imate za sad 2 gola, da li ćete povećati to? Ja ću ti baciti onu tamo u polovini to. Pa ti naleći na nju, trčiš tada poveći. Nemoj na levo, brate. Čekaj, jesi ti meni nešto pričao dok sam ja šutirao? Dobro, meni svaka na levo, tebi svaka bre bila ovdje na penal, idealno. Ja kriv što imaš lošeg igrača. Čuti bre. Šta sad? Ja sam se uvatio za nogu kad me zabolelo. A ne, nije mi. Sad sam nešto čudno poklopio, nije mi ništa zabolelo. Ko je ovo, 4? Ovo je 4. Ne, daj još 2. Daj još 2. Ali mahinolo kaže ne. Pala. Mocu, izvini. Ništa, ajde bre. No ništa, Daj namo još 1 i to je to. Ma kako bre? Šta je to? Nema veze, 3 gola i onako imamo poslije drugu rundu. Treću. Vuče me previše na levu da ti bacam. Ja bih iskreno na tvom mjestu otišao još dalje. Ajde. Može? Vato! Bravo, 1 ništa. My bad, sorry. Ništa. Da, njima dobro leže. Dobra. Koliko? 3-2. Još 2 šuti ima. Dobra. Dobra je ova. Dobra ništa, bravo, Forlan, Diego. To je to, sad mogu samo se izjednačiti. Posljednje, može? Ne mogu ni to! Neće, bravo! Jer ako ti dam dužu, mogu da zeznem, ovako trči na nju pa neka... Dobra je bila, samo ova kratka, ali Frka je da ne daš predugačku. Da, baš je frka. Da. Zato što predugačku ne možeš ništa s njom, Ne može a kratku ništa. možeš da natrčiš na nju. Čale, kako hoćeš, imaš 2 dodira? Pa da primim. Bravo! Uaj! Udari si bubicu. Šta je puklo? Bubica u ruku. Dobro. Prijem je bio brutalan, znaš? Brutalan prijem i onda se dešava haos. Aj, loša, izvini. Nema veze. Uremio si ga! Ništa. Druga runda mora 2 dodira da ima u vazduhu, da ne kažem u vazduhu. Da ne pane. Da ne padne. Opet kratka sam te, Probaj nogom. Teo sam da ja podignem. Bravo!
Super što ste se navikli tek, bravo. Bravo. Ti dobro pričaš. Išću ti bacam. Jel vam rekao neko da igrate zajedno? Idealno na butinu da ili na grudi, brat? Kako mi žao u desnu, kad sam namislio na desnu. Može. Dobro, prst nisam polomio. Ništa, bravo, jedan ništa. Leva, brat, leva. A ja ne znam ove pipkave da. Bravo, ništa. Kakav smor, kad je sve idealan šut i nisi gol. Ništa. Daj ga! Ovo je mogla. Zamisli. Ovo je mogla. Sad je 4. Ništa. Kačio. Kačio 2 puta. Zakačilo me ovdje. Cristiano Ronaldo. Ne može ništa. Čale, Nisam mogu da vadim ovo sa 2 Ti meni. Kume, sve kako smo se dogovorili. Mora da mu gol, brat, u ovoj rundi, ja znaš? Kume, znači dekoncentracija ozbiljno. Dobro, vidi ovo. Ne, smije 2 put da odskoči. Alo, svaka čast za potez. Kako si ovo izvukao? Le. Opa! Hoćeš više ove? Ma kako god, samo isto, samo nastavi. Nije, šta mi je se unutra? Ovo je 5. sad. Da, ovo je 5. Neće druga. Malo dužu ti dajem nego prošli put. Prva će biti kritična, brat. Ajde. Gol! Jel ušlo, Gošo? Gol, bre, ušla metar, brat. Metar ušla. Pa pita njega, brat. Mato, previše lagano ono shvatio. Gošo, vidi. Bravo! Oh my god! Ma vidi Bekama, bre! Vidi Bekama! 3 vrhunska gola. Čekaj, vodi na 7 razlike. Može. Šta ti je, bre, dečko? Samo je bocni lagano. Goš. Dobro. Ovo me grlo boli sad od vikanja. Treća, posljednja runda, 3 dodira moraju da se ispuštuju i ne smije ni jednom da padne. Sve isto, bro. Ja to ništa ne mi menjam, bro. 1, 2, bravo. Što je nisam unaprijed? Estetski savršen. Bravo. Dobro. Bravo, Mini. Luka Modrić! Izvukao si vrh. Šut numero 2. Bravo! Mauro! Bravo za Ovo je požrtvovanje. zanimljivije, iskreno, Da, centar ovo je šut. mnogo bolje. Jao! Ajmo, momcika, centar šut. Dobar. Idealno. Hop. Da nisu... Da nisu Nema to veze, bila... nije bi ni Da dao. nije A to... 4 dodira? Jesu bila su 4. Svaka čast, Jale, svaka Vidio čast. sam ja tu malo stomače dodira. Ajde, 5. Ne, izvini. Ali bravo, ovo si najbolje. Imaš je! Joj, imaš je! Da ja uspijem 1 da dam nekako, poslije moća mora 2. Ništa. Bravo! Postoji leva noga. To je ovo. Može od mene, šta ćeš kod mene? Brate, razradile im se noge. Aha. Kačio. 4. Ja, i danas si go, ne, ništa. Kačio sam, duksićem sam kačio, vrat. Loša, izvini. Izvini, moja loša. Daj mi na grudi. Pritisak! Tako je. Ko 2 krave. Pritisak, bravo. Pa Nikolo, što me šalješ u aut? On se refleksu okrene. Zona. Ajde, evo kravica jedna. Bam! Bravo, bre! Znači, 1 gol mora da iz 3 šuta da bi bilo nerešeno. Hoće, daći više. Ako ne daš, mi smo pobedili. Da.
Ali ćemo Samo ću odigramo to svakako. reći, brate, odigrat ćemo svakako. Svakako ćemo... Ovo nije golman sa Glory Days kanala, onaj pušta golman. Ajde. Ovaj ne pušta. David Beckham je ovako. Ajde. Vidi je! Vidi je! Vidi je! Vidi je! Jel ti okej bila ova Beckham? A, pa nije baš. Evo ti bolja malo. Vidi je! Vidi je! Vidi je! Ajo. A sad nema pritisak, znaš, lagan. A, brate, vidi kakve ti lopte šaljem, a ti meni. Vidi, a ova ti je bolja. Nije, jeste, nije, jeste, nije. Da se ne pomeraš. Uopšte. Pa jako pogodiš. Matori, šta njima sa slabijim nogama? Prvi put nas dobijaju, prvi put nas dobijaju. Nećemo problemovi. Prvi put igrao. Ne može. Šta je bilo? Mi se vidimo sutra u 11:00, više subscribe-ite, ne propustite ostale klipove koji izlaze svakog dana. Brate, možda sam se... Čaj. Može? Čaja pi, ako te boli glava. Čaja pi. Čaja pi. To je sa 2 i.